Idę, iść, idę, brat, ja? Idę, tylko idę, brat. Servis. Inače auto će biti roze. Nisam hteo da vam odam, ali mislim da je sad pravi trenutak. Pravi trenutak. Odlučio sam se za roze boju, neko ko baš ide u stranicu i znaš karakter. Mat roza za prave muškarce. Ne muškarce, evo muškarčine. Krenuli smo nazad za Beograd. Brate, nismo krenuli za Beograd, krenuli smo u smak sveta. To znači vreme je katastrofa, braćo. Gde ste, drugari? Pošto su Kecojević u prvom uradili foliju, sad ćemo da odemo do njega da vam pokažem kako to izgleda, kako je ispao BMW. Verujte mi da bukvalno i jaja da čekam da vidim. E, stigli smo. Ja sam Anis. I na svetlu izgleda mnogo dobro. Šta je kao satin? Neko zove satin, neko zove mat krom, neko mat metalik. Brate, ali bukvalno drugi auto, sad ide uzdug. Da. Ti zadovoljan? Prezadovoljan. Ali od pozadi, stvarno ispao bolesno. Sad čekamo golfa. Znaš kako dobro izgleda od napred? Da vam kažem da smo pokidali prethodni klip i hvala vam puno na onolikim lajkovima. Pretplatite se na kanal zato što nam mnogo znači. Znaš šta više volim od tunela? Šta, brate? Garaže. Znaš zašto? Šta je ovo? Šta je ovo, bre? Ovo... Šta se dešava? Kalaš neki, brate, a? A ne znam. A ne, to ide gaz, bre! Čeče, ovako, dobro. Šta se tu desilo? Čekaj, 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 sakri se, sakri se. Šta, brate? Ide. Ide? Ko ide, brate? Šta ide? Ide gas. Aaaa, može, može. Došlo je do malih nekih komplikacija. Folija malo kasni, s obzirom da je baš specifična nijansa. Bukvalno ni dobavljač, ni fabrika nisu imali na stanju, tako da faktički morali su da je prave. E, bra, sakri se, brzo, ide! Brate, i šta ide, brate, a? Ide gas. Aaaa, može, može. Ne ide. Šta ne ide? Brate, aj molim vas ljudi, urazumite ga ako ja ne mogu. Plavi jebeni kapica ova. Zlatne felne i crvene koče. I još folija kad stigne, koja nije nijedno od ove tri boje. Ovo nikako ne ide. Ali ide gas. Znači, ovdje ide napred prednji lip, pozadi će ići difuzor sa po tri kraka sa leva i sa desne strane. I ovdje će ići nastavak za spoiler, mislim da će ispasti mnogo dobro kad se sve to lepo skocka. Idemo malo da se nađemo s našim drugarima iz Novog Sada, da se provozamo sa njima, možda čak i da se potegnemo sa Kecojevićem da snimimo, pošto je mnogo vas tražilo to da vidi. Idemo ko je brž, ko ima veći konjsku snagu. Znači, dovoziš golfa da te snimam. Misliš? Ujebate, e, već se osjećam najbrže na putu. Ti si prvi kome sam dao da vozim. Ozbiljno, brate. Iz četvrti ide, brate. Mislim sam da vozim relativno brz auto, ali ovo je... Znači, ovo, brate, ono, ne znam. Sad je pun gas. Znaš da kad sedim pored, znači idemo 200, ja uopšte nemam utisak da idemo 200. Tek kad si za volanom, u stvari imaš osjećaj koliko ideš. Znači, valja, a? Valja, brate. Čekaj, znači ko je sljedeći auto? Pa brate, mogao bi neki Golf 5 GTI recimo. Dobar je Peugeot i vole ga svi, a Golf je Golf, realno. A dobro, realno, brate. Get the fuck.
Kako se utiče što se tiče folije? Brate, ja sam prezadovan sa folijom, znači nijansa, boja, sve tačno dok sam. Jel brži sad? Pa brate, mora biti brži, ali u stvari nije, znaš šta? Mora biti sporiji zašto je hrapava folija, znaš. I onda ti aerodinamika, sporava ti se vetar u tim sitnim porama. Znači. Malo je teže zbog folije, ja bih rekao. I teža folija. Da, da. Zato golf ide malo bolje. Nadam se da ste uživali, pišite mi dole u komentare šta još da snimamo, šta biste voljeli da gledate na kanalu. I izudarajte taj like da izgrmi što jače, pretplatite se na kanal obavezno ko nije. Mi se gledamo vrlo brzo u sljedećem klipu, ćao braćo!